Sve si ti dobio. Nije važno. Od Triše, da. Iz Triča snimam video. Nego stvarno situacija je vrlo perpendikularna. Ne, ali vidiš kako je, bez obzira što je tužan trenutak. Ajde bre, zategnite ta lica i hvala. Tužan trenutak, u smislu... smo i mi tužan. Ne, nema potreba. Ne, ovo kako su bile škole, bre. Su nas razdvajali. Toške, pogledaj malo da te ova Ira iz Toronta prepozna. Onda će ga i ovako, što? Ne. Kada je 22. decembar krenuo? Koji ste dan? Da te Ira prepozna. Tebe. A sad je Mirja. Jedno 10 godine smo išli u 22. decembar. Ovo nije fotografija. Ne, ovo je video. Onda ćemo da mašemo. Pa tako mašite. Tako. Nema blica. Nema blica. I znaš što sam videla tada? Da, prešli. To mi je ostalo u sećanju. Da,